Ale keď by sme zavirili u neho, videli by sme 100 miliardy neurona. Pazite čudo, 100 miliardy. Zavisí malo od genetike. Neko zakači 96, neko 84. Ali svaki od tih neurona pravi između 1000 i 10.000 reda drugih neurona. Mreža je nesaglediva. U prevodu, možeš sa njim da uradiš šta hoćeš. Možeš da praviš čuda. A zašto se neki ljudi ne probude i slupaju život misleći da je Leonardo da Vinci nešto mnogo iznad nas? Naš mozak i mozak Leonardo da Vincija su ne razlikuju. No. Razlikujemo se mi i banana. Recimo. Ali vi to toliko koliko mislite. Mislim da čovjek i banana imaju nekih preko 50% identičnih gena. Potpuno smo isti kao banana, kao mačka 80%, vinska mušica 60%, a mi i Da Vinci. Znači svako od nas u Da Vinci nema neke razlike. Kako onda neko napravi čuda? A neko ne. Rešio sam da podelim neke iskustva sa vama, lična, da bih vam dokazao kako sam uopšte počeo da se bavim ovim, da me zanima šta se to događa u glavi, šta se zbiva. Naime, učlanjuši se u Bensu, mene to zanimalo pre 20 godina, jedno sam gledao, ajde još neki test, još neki test. Ovo mi je zanimljivo, pošto meni se meri do 156 zbog nekih razloga. Rekao, ajde vidim ovaj, pa jedan zanimljiv, još mi je probudio inat. Kad sam pisao mail da hoću da ga polažem, gospodin Floyd King iz Engleske mi kaže, vidim da vam engleski nije materin, nemojte pokušavati, težak je test. I zahteva perfektno znanje engleskog. Šta bre nemoj, baš sad hoću. I napravio rezultat koji je bio četvrti na svijetu, pred 20 godina. Zato što je bio zanimljiv, bilo je drugih testova koji mi odgovaraju, neću da stavim ocenu. I ja se pohvalim jednom drugaru, i taj drugar se pohvali nekako Branku Stankoviću iz Kvadrature kruga. I on me pozove, kiša pada ispred RTS-a tamo, pa pošto nije imao svetlo, morali smo da stanemo ispod one strehe, tako da me nešto pita, ja onako pokiso, ne znam i šta pričam. I to se prikaže sutra na RTS-u. Budi se ujutru, kreće u ludilo. Šta je sad ovo? Sve novine, kaos. Zove mu ništa. Ovo dovodimo najkonetiji sam. Ja došao tamo, to prase u tepe nam pustio. Puna sala, Miško, podorište krcatom. Ja da pričam nešto, ne znam šta sam pričao. Ali se sećam, kad sam silazio, pošto je mrak tamo u podorištu, ima to na stepenice sa strane. Silazim, sapletem se u kablove, padnem. Znači, trpeći strahotne bolove, čujem iz prvog reda, kaže, ako je na ovoj najpametniji došli. Velika lekcija. Ali sam počeo da istražujem, počeo sam se zanimam. I kao autor sam NCC sistema učenja koji uči decu da razmišljaju drugačiji pristup školi koji se premenjuje već u 15 zemalja Evrope, zajedno sa dr. Najevićem. Ali sam shvatio da u stvari svako od nas, svako dete, imamo neograničene moći. Sad ova mreža je ogromna, zamisliva. Pa jeste, broj veza među neurona u vašoj glavi je veći nego broj listića u Evropi u ovom trenutku, uključujući i četinare. Nezamislivo šta možeš. Ali, imamo i problema. Kako mozak zna koji deo da pokrene, da vuče ni moćnima, koji da uspava? Hoće da uspava, mozak mora da štedi 20% energije, a 2% težine. Kako zna? Kako on zna, hoću sad da uradim nešto, kako zna da to razigra? Jer mora da štedi. Počeli smo da snimamo mozak. Onaj koji je ušao u kolotečinu, koji ide na pogon, odeš pa odradiš, imaš svoju rutinu, odradiš dan. Snimali su mozak pacova. Uzeli su dve grupe pacova, glodara, pre nekoliko godina i jedna grupa je imala Svena iz Volpe. Zemlja tembeli, uživanje. Temperatura idealna. Hrana, voda, sve je tu. Od pre nekoliko godina ne rade više sa jedinkama iz istog lego. Znate, ludu bate i seke. Oni planiraju jedinu. To su dve grupe identičnih, potpuno istih životinja. Radili smo dve prije. Ova grupa, koja je imala sve na izvolte, njihova neuronska mreža je gledala tu i tamo nešto sedne, napravi se neka vezica i ništa. Druga grupa, identičnih životinja,
je morala da gurne neku klupu, nešto da se popne do hrane. Da prođe neki labirint da dođe do vode. Imali su problema. Jedan deo kaveza hladan, mora se guraš tamo. Tamo onaj debeli, znači, mora da budeš dobar s njim. Imali su probleme. Imali su probleme i prepreke na koje svi kukamo. O tako? Njihova neuronska mreža je sjela kao Las Vegas. Najveće iznenađenje kad su uzeli nožić, malo presekli njihove mozgiće kasnije i zavirili u strukturu. Ova grupa što imala probleme, za samo nekoliko nedelja bila je superiornija. Veći broj tih veza koje se zovu sinapse, znači mnogo gušću mrežu. Praktično dobili smo inteligentnije jedinke. Posle samo nekoliko nedelja, šta se dogodilo pre tri nedelje iste? Genetski iste jedinke. Ovi su dobijali zadatak, moraš da ga rešiš. Ovo je kao drvo. Hajde da vidimo sad šta se događa sa tim vezama. Evo jedan najjasniji primjer. Imaš grane, imaš drvo lepo u dvorištu. I reći da napraviš šupu, treba mi za alat, treba mi za neko čudo. Sagradiš kućicu i jedna grana završi pod krovom. Šta će biti sa granom? Ovo je oprečni presek, grana završava bez svetlosti. Drvo je odbacuje. Šta će mi, ne radi fotosintezu, ne radi ono zbog čega je stvoreno, ne ispunjava svoju svrhu. I razvija ove koji su po suncu. Šta je u glavama? Potpuno isto, zakon prirode. Jedan deo mozga ne razvijaš, oni sarađuju ti delovi. Dakle, ja sad nemam dovoljno veliku mrežu, ali znam nešto što liči. I dosta je velika, ali naša je nezavisljiva. Znači imate deo za govor, imate deo za razmišljanje, za povezivanje, za nove. Najbolje je kad sarađuju svi. E sad, šta je kad jedan deo ne diramo? Ne radimo to. Pa mora da ga uspavamo. Mora da ga uspavamo. A šta ako hoćemo da neki deo učinimo moćni? Možeš da uradiš šta god hoćeš. Imate mnogo primjera, nemam danas vremena, ali recimo, reću vam da je gospodin Laszlo Polgár, pre nego što mu se rodila deca, pre nego što je našao ženu, dao je oglas da mu se javi žena s kojom će da napravi genijalnu decu. Javila se neka Ukrajinka. Ja sam mislio da je lud, ali treba izađe iz Ukrajine. U Mađarsku. Dakle, genetika nije bila baš nešto. Uglavnom dobija čerku. Dobija prvu čerku.